Davore, zdravo. Zdravo. Neka futbolska tradicija Dimitrovgradska je da su svi najbolji igrači iz Balkanskog obično dolazili u Pirot. Od Gligora Pejčeva, drugog Pejčeva, pa onda da ne nabrajam Bobana Vasova, Saše Vasova I tako dalje. Meni je drago, s obzirom da sam pratio tvoje igre, da si sada ovde, što ne znači da je balkanski, da tako kažem, nešto što je mnogo slabije, ali ipak u tvom nekom futbolskom razvoju Radnički je stepenik više. Pa da, počeo sam pripreme sa futbolskog kluba Balkanski. Vrlo rado sam se odazvao na poziv Vojkana Aleksića. Treniram već 5-6 dana, naporno je, trenira se dva put dnevno, ali mislim da će nadalje da bude sve lakše I lakše. I mislim da prva liga neće izostati, jer mislim da Radnički zaslužuje I Pirot kao grad I Radnički kao ekipa prvu ligu, čak I super ligu. Kako su prvi utisci tvoji kada si došao ovde, kako ste primili? Pa sve je super, atmosfera u klubu je ok, svi momci su ok, većina igrača poznajemo se, igrali smo zajedno u Dimitrovgradu, tako da... Sve je super. Tvoje ambicije? Pa nadam se da ćemo da izborimo prvo mesto I ulazak u prvu ligu Srbije. Neka bude tako, sa srećom. Hvala lepo.